Dobroveče, ja sam Nemanja Milutinović, počeo je Euronews Center. Konstraktivni stihovi, vikend dva dana, pet dana, dva dana, pet dana, mogli bi da zvuče drugačije ukoliko bude usvojena četvorodnevna radna nedelja. Kako vam zvuči vikend tri dana? U svetu su rađena brojna istraživanja na ovu temu, a neki su već uveli ovakav model rada. Rezultati uglavnom kažu da zadovoljstvo radnika raste, da je produktivnost povećana, pa samim tim raste i zadovoljstvo poslodavaca. Sve češće se i u Srbiji otvara ovo pitanje, ali se na ovaj korak odlučilo svega nekoliko domaćih kompanija. Dokle je svet stigao sa reformom radnog vremena u priči Nikole Bojčevića. Više od pola veka vode se polemike o smanjenju broja radnih dana u nedelji. Ideju četvorodnevne radne nedelje zastupali su i Benjamin Franklin, John Stuart Mill, Karl Marx i Richard Nixon, koji je još 1956. rekao Amerikancima da će u bliskoj budućnosti imati tri dana odmora. Henry Ford je 1926. godine napravio revoluciju u industriji, tako što je uveo radnu nedelju sa pet umesto dotadašnjih šest radnih dana. 100 godina kasnije, mnogi veruju da je vreme za novu prekretnicu u broju radnih dana. Island je uveo 35 radnih sati nedeljno, mada ne moraju nužno da se ispune od 4 dana. Program se smatra uspešnim, pa 90% stanovništva uživa skraćeno radno vreme. I Belgija je objavila da će radnici moći da biraju 4 radna dana, sve dok rade dovoljan broj sati. Japan je takođe uneo izmene, a prva kompanija koja je sprovela ideju jeste Microsoft. Manji broj radnih dana na probi je i u Irskoj, Australiji i Španiji. U Velikoj Britaniji je više od 90% preduzeća koje su učestvovalo u pilot programu prihvatilo da nastavi sa 4 radna dana, a slična iskustva ima i Novi Zeland. Kako raste broj zemalja i kompanija koje testiraju ili uvode četvorodnevnu radnu nedelju, raste i uverenje da petodnevna radna nedelja iz 20. veka više nije najbolja za poslovanje 21. veka. Može li u Srbiji četvorodnevna radna nedelja da postane normalnost? O tome večeras sa našim gostima. U studiju Euronews centra su Svetlana Budimčević iz Unije poslodavaca Srbije, Marko Miletić, urednik portala koji se bavi radnim pravima, urednik portala mašina.rs. I putem Skype-a se u naš program uključuje Ljiljana Boljanović, ona je direktorka agencije Olof & McAteer. Dobroveče, poštovani gosti. Dobroveče. Dobrodošli u naš studio, dobrodošli u Euronews Center. Hvala vam što ste ovde. Dobroveče, želim i vama, Ljiljana. Vi se u naš program uključujete. U ovom trenutku ste u Herceg Novom i odatle nam se javljate. Hvala vam što ste ovde. Evo, krenut ćemo od sagovornika u studiju i evo da krenemo od vas, gospodine Miletiću, budući da se vaš portal bavi ovom temom radnih prava, ali takođe ste i počeli testiranje četvorodnevne radne nedelje i u okviru svog portala. Zašto ste se odlučili na taj korak i kako vam ide? Hvala na pozivu. Pre svega, s obzirom da pišemo o ovoj temi, u kontinuitetu pratimo šta se dešava globalno vezano za pokret koji zagovara četvorodnevnu radnu nedelju. Naravno, i mi smo se odlučili da probamo, da probamo da i sami radimo po takvom režimu. Trenutno smo mi u nekoj našoj pilot fazi istraživanja toga, nekih meseci i po dana. Mi smo se odlučili za model koji nam omogućava da pet dana nedeljno imamo produkciju na našem portalu. Podelili smo se u dve grupe, jedna ima slobodan dan ponedeljkom, druga ima slobodan dan petkom, tako da svi imaju po tri zapravo dana vikenda, a opet normalno radimo u smislu produkcije, ona se održava pet dana nedeljno. Za sada smo zadovoljni. Jel radite više ili manje u okviru ta četiri dana nego što ste ranije radili pet dana? Ne radimo više u smislu radnog vremena tokom dana. S obzirom da se mi bavimo medijskom produkcijom, za nas je važno da ispratimo određene događaje, da objavimo ono šta je bio plan objave i tako dalje. Tako da
uspevamo da održimo za sada neki naš postavljeni nivo produkcije koji smo na početku ovoga zacrtali. Tako da za sada to ide dobro. Imamo, mislim, vidjet ćemo kada završimo i naš probni period, da li ćemo i mi doći do mnoge firme koje su probale četvorodnevnu radnu nedelju, su zaključile da imaju zapravo čak do 30% veću produktivnost. Mi još nismo računali sve to, tako da vidjet ćemo na kraju da li će se to ispostaviti kod nas. Treba još vremena za tako nešto. Ajde vidimo iz ugla poslodavaca, dakle, kako to funkcioniše. Kad se poslodavcu kaže da radnici treba da rade manje, odnosno manji broj sati da provedu na poslu ili manje radnih dana, ne zvuči to svima, ne prihvataju to sa oduševljenjem. Samo oni koji su spremni da eksperimentišu i istražuju nove stvari za sada usvajaju takve modele. Tek nekoliko firmi u Srbiji ima četvorodnevnu radnu nedelju. Jel vam se čini da tako nešto može da postane u Srbiji u neko dogledno vreme neka nova normalnost, kao što vidimo da su trendovi u nekim zemljama sveta? Ja vidim Srbiju kao modernu državu i sigurno da jednog dana u budućnosti ovakav model ili čak možda i neko veće skraćenje je izvesno i u Srbiji i svuda u svetu. Mi, gospodin Miletić je poslodavac i na neki način i on je rekao da se odvažio na ovakav način rada. Na poslodavcu je da organizuje svoje poslovanje. Mi smo davno prevazišli taj neki državni model gde je država diktirala kako će se raditi. Sad smo svi na tržištu, mislim, bukvalno smo svi na svetskom tržištu i moramo da pratimo trendove. Ali ipak moramo voditi računa i o našoj državi i o strukturi privrede. Naša privreda počiva na malim i srednjim preduzećima. Suočavamo se, mada je to činjenica i svuda u svetu, sa velikim nedostatkom radne snage. Problem je, evo ovih dana opet postaje aktuelna tema i vi u medijima o tome govorite, nama je to aktualna tema od 2013. godine, s obzirom da je u jednom momentu bile su donete izmene zakona, pa je u toku iste godine promenjeno, mislim na poreski kredit, na određene olakšice za privredu. Jer istraživanje koje smo mi radili u poslednje vreme pokazuje da je starost mašina recimo 27,5 godina. Teško je u južnoj Srbiji čak to i 30 godina. Znači, vi imate zastarela postrojenja i činjenica je, ako radite sa modernim mašinama, tehnologija se razvija, sigurno može da se napravi velika ušteda, da se drugačije organizuje rad, da se ostvari uštede i u vremenu, a opet da imamo veću produktivnost. Dakle, postoje neke druge stvari koje treba da se urede pre nego što se razmišlja o četvrtodnevnoj radnoj nedelji. Hajmo sada slikom do Herceg Novog. Ljiljana, još jednom dobroveče. Evo, kako ste se vi u vašoj agenciji odlučili da skratite radnu nedelju na 4 dana? Je li tome prethodila nekakva analiza ili je to bio eksperiment, pa ako uspe, uspe? Dobroveče, Nemanja. Pozdrav za vas i vaše goste i gledalce. Ne, nije bio eksperiment, prethodila jedna analiza. Mi se bavimo integrisanim komunikacijama, dakle pružamo usluge, imamo 20-ak i malo više zaposlenih. I u našoj delatnosti su promene velike i brze. Agencija postoji 20 godina i zaista uvodimo nove usluge, nove tehnologije, dakle menjamo se kao što se svet menja, tako da je nekako bilo logično i da razmišljamo o tome kako da, kao što su moji sagovornici rekli, vodimo računa dakle, o našim zaposlenima na način da želimo da privučemo talente, želimo da privučemo i zadržimo odlične ljude. To je bio naš glavni motiv za uvođenje ove promene. O njoj smo razgovarali tokom prošle godine. U januaru je počeo zbiljniji rad na tome sa timom. Tako da smo sada već, što je rekao Marko, u test fazi, koja ide jako dobro. Mi smo se odlučili za model takozvane kompresovane radne nedelje. Postoji mnogo različitih modela, to vaši gledalci treba da znaju, oni koji razmišljaju o ovoj temi. Ja rekla bih da je takvih mnogo, jer kada smo mi prvi put javno rekli da smo u ovom projektu, imamo jako puno pitanja kako, šta i tako dalje. Dakle, kompresovana radna nedelja podrazumeva da se 4 dana radi po 8 sati, a da je jedan dan slobodan. Za nas nije bilo moguće, kao što je to kod Marka, da polovina tima ne radi ponedeljkom, a polovina petkom. Dakle, mi imamo takozvano klizno korišćenje slobodnih dana, pravi se raspored za mesec dana unapred. Cilj je da agencija radi svakoga dana
i da svi klijenti dobiju sve svoje ugovorene usluge na, da kažem, sa zadovoljavajućim kvalitetom, odnosno vrhunskim kvalitetom kojim mi težimo. Vi ste takođe nakon nekog vremena napravili anketu među zaposlenima kako im se čini taj novi model i šta su bili rezultati? Pa rezultati su očekivani, rekla bih, mada mi stalno visoko ciljamo. Ja sam zapisala, jer su brojke u pitanju, dakle osjećaj zadovoljstva zbog toga što smo pokrenuli ovaj projekat, ocene 9,45. Želja da nastavimo dalje 9,7, a ispitivali smo i stepen anksioznosti ljudi, o kojem takođe želim nešto da kažem, on je 2,6. Treba takođe da imamo u vidu i taj deo da su promene nešto što nekako ne dolazi prirodno i da u našem timu koji je sačinjen od veoma odgovornih ljudi to bila najveća bojazan, da li ćemo mi uspeti da odgovorimo svim zahtevima. Na tome puno radimo, želimo, u stvari ideja ovog projekta je da ljudi budu zadovoljni, da kvalitet bude isti. Ono što je jako važno, jer sam primetila u medijima neke nedoumice s tim u vezi, je da plate ne budu manje zato što se manje radi vremena, nego da plate budu iste ili da čak rastu. Mi se nadamo da ćemo postići tu veću efikasnost, ličnu i timsku. Da. Hvala vam, budite i dalje sa nama na vezi, slušajte razgovor i koliko bilo kom trenutku želite se uključite, slobodno nam to signalizirajte. E sada, jedna engleska kompanija koja je probala četvrodnevnu radnu nedelju se pokajala, jer kažu da su njihovi radnici za ta 4 dana toliko goreli na poslu, da su taj 5. dan koristili faktički da se odmore od tako naporne četvrodnevne radne nedelje, a da im onda tek vikend dolazi onako prirodno, kao da su tek u subotu zapravo mogli. Jel postoji ta bojazan među radnicima, to naravno se tiče i poslodavaca i tekako, da zapravo ovo bude, da ne bude uspešna tako priča, a onda je mnogo teže vratiti ljude verovatno na 5 radnih dana kada se jednom pređe na 4. Ako ja mogu da kažem, mada bi to možda trebao pre neki zaposleni lekarske struke, jel? Verovatno taj akumulirani, što znamo svi, umor, ne možete vi to tek tako da prevaziđete sa jednim danom spavanja. I zato je dobro, mislim, ovo je sad na nivou eksperimenata, da zaista objektivno se radi analiza, da i zaposleni i poslodavci kažu svoje mišljenje i kažu svoje utiske i vidjet ćemo određeni protek vremena šta će pokazati. U svakom slučaju, ja smatram da poslodavcima treba ostaviti mogućnost, kao i zaposlenima. U svakom slučaju, i naš zakon kaže da radna nedelja traje po pravilu 5 radnih dana. To po pravilu se tumači na taj način da može i drugačije poslodavac da organizuje. Svakako, poslodavac je taj koji odgovara za konačne rezultate rada kompanije. Zaposleni odgovara samo u okviru svog posla koji mu je dodeljen u skladu sa ugovorom o radu. I taj rizik, znači, poslovanja je na poslodavcu. On treba da bude pametan i ima po zakonu pravo da organizuje rad, da se znači na najekonomičniji način urade najbolji rezultati, svakako poštujući dostojanstvo na radu zaposlenih, pravo na odmor, pravo na, mislim, udmor u toku dana. Da, sigurno. Ali uglavnom, ukoliko su zaposleni odmorni, ukoliko su motivisani na ovaj način, možda će, mislim, i rezultati rada biti. Sad sve zavisi, znate, ako se pričamo o nekoj kreativnoj industriji, onda on zaista možda za taj neki period kad ima više odmora, a opet na poslu je koncentrisan, možda će imati neke bolje ideje koje će moći za kraće vreme da realizuje. Možda će to uticati na takvu vrstu elana. Dok u nekim delatnostima, rekla sam, mala i srednja preduzeća, ako se govori o proizvodnji, onda je za sada prilično teško. Vidjet ćemo i te neke primere. Ljiljana, vi ste želi nešto da dodate. Šta vi kažete? Pa da, htjela sam da se nadovežem. Promjene ovog tipa se ne mogu proklamovati tako da počinju od sutra. Dakle, da bismo postigli veću efikasnost, mi moramo da radimo na tome, kao pojedinci pre svega i timski. Sva istraživanja koje smo mi čitali govore i do kojih smo došli i neki razgovori koji smo imali je da preko 86% kompanije koje su probale ovaj model rada ga zadrži u nekom obliku. Kada sam rekla u nekom obliku, to znači zaista postoje modeli koji podrazumevaju, recimo ja sam sada čula ovih dana da jedna agencija slična nama razmišlja o tome da uvede 2 dana po 4 sata slobodna. To bi mogao da bude jedan od modela. Znači, prva važna stvar je da na tome treba raditi, na podizanju lične efikasnosti.
Druga stvar, meni se recimo iz ugla neko ko je u kreativnoj industriji, ko se bavi, čija firma daje usluge, je tako, čini mi se da u proizvodnji to možda lakše. Evo i primjer je firme koja se zove Mikroelektronika, Nebojša Matić je, čini mi se, direktor. Oni su među prvim u Srbiji koji su krenuli, bili su pre nas, oni su organizovali posao 4 dana, a 5. dan se radi. To je sve stvar, da kažem, neke vrste i odluke, naravno, poslodavca. Mi privatnici znamo da moramo da zaradimo tako svaki dinar koji nameravamo da potrošimo, za razliku od onih koji su oslonjeni na, kako se kaže, državne jasle. Dakle, to je odluka poslodavca, ali je takođe stvar ozbiljnog promišljanja koji model odgovara kom tipu preduzeća. Ono u što sam ja potpuno sigurna, sad ne govorim naravno o nivou cele zemlje, te promene nisu moguće tako jednostavno, ali da svi oni koji razmišljaju o ovoj vrsti promene mogu da nađu model koji je za njih adekvatan. Spomenuli ste Mikroelektroniku, čućemo uskoro izjavu gospodina Matića upravo o tome kako su se oni snašli organizovali. Samo pre toga, Marko, vas da pitam, mnogima sada koji ovo slušaju zvuči neverovatno da se ovako nešto dogodi u Srbiji, budući da često možemo da čujemo za razna kršenja radničkih prava, da ljudi ostaju duže na poslu, da nemaju pauzu, da odu do toaleta u nekim fabrikama, da se radi po 6 dana i vikendom i tako dalje. I sada, koliko prema vašem iskustvu, ono što ste vi pratili na vašem portalu, koliko zapravo su poslodavci u Srbiji, ne možemo da generalizujemo, ali koliko su otvoreni za nove predloge? Hvala na pitanju. Samo bi prethodno se osvrnem na ovaj nešto. Dakle, nisam ja poslodavac, u pitanju udruženje koje ima zaposlene i na drugačiji način donosimo određene odluke. A što se tiče... Ovo ste čekali da kažete. Jesam. Ali što se tiče, samo bi na ovo da se takođe za sekund vratimo, britanske firme koja je došla do toga da, ne znam, radnici, odnosno poslodavac nije u potpunosti zadovoljan. Mislim, kao što smo čuli od sagovornica, dakle, stvar je očigledno loše odabranog modela ili loše pripremljene transformacije. Dakle, bez obzira da li radimo 4 ili 5 radnih dana, mislim, ljudi se umore na poslu prosto kao to. Jeli, nije neka stvar u kojoj smo sasvim prirodno, jeli, često nismo ni sasvim voljno, jeli, na određenim poslovima. Tako da, naravno, da je potreban dan odmora od samog posla. Jeli, a što se tiče... Što se tiče poslodavaca u Srbiji, ja mislim da, bez obzira što se, dakle, svedoci smo da se zaista krše radna prava na različite načine i često zapravo nemamo ni rezultat nečega što je, da vidimo da je neko kažnjen, recimo, zbog toga ili, ne znam, da postoje neke konsekvence po poslodavce. Dakle, često radnici izvuku zaista deblji kraj i prosto moraju da se pomire sa tim. Kada je u pitanju kraće radno vreme, čini mi se da tu veliki broj poslodavaca, naročito ako govorimo o manjim preduzećima, naročito ako govorimo o kompanijama koje se bave kreativnim industrijama, IT sektor i tako dalje, čini mi se da su poslodavci prilično naklonjeni kraćem radnom vremenu, prate šta se dešava u svetu i vide šta pokazuju istraživanja i za sada ništa u tim istraživanjima nikome nije pokazalo da su poslodavci na bilo kakvom gubitku. Naprotiv, dakle, pokazuje se sasvim suprotno, pokazuje se da su radnici zadovoljniji, pokazuje se da je produktivnost izuzetno povećana, što poslodavcu dozvoljava i da angažuje dodatne radnike, da poveća i svoje profite, čak poveća i zarade zaposlenih i tako dalje. Tako da, zaista, iz perspektive poslodavaca ne postoje prepreke. Postoje, kao što smo i već rekli, dakle, postoje različiti modeli skraćivanja radnog vremena koji se mogu primeniti i koji mogu biti adekvatni za različite sektore. Videli smo i kod nas, dakle, da postoji firma u proizvodnji koja je primenila određen model. Koliko ja znam, Mikroelektronika je primenila model po kojem različiti sektori prvo različiti sektori unutar firme imaju različito radno vreme. Oni su krenuli čak od sektora proizvodnje.
Oni su tamo prvo skratili. Hajde da čujemo izjavu. Pošto imamo izjavu, dakle, svoje iskustvo prelaska na četvrodnevnu radnu nedelju za emisiju Euronews o uspehu ispričao osnivač kompanije Mikroelektronika Nebojša Matić. I ne samo da su skratili radnu nedelju, već su im i porasle plate, jer, kaže Matić, kada imate više slobodnog vremena, trošite više para. Objašnjava da je sve počelo kada su paradoksalno ostali sa manje ljudi, odnosno bez petoro radnika. Ja sam onda rekao, ajde se okupimo mi da vidimo šta ćemo da radimo. Duže nam treba da nađemo tih pet ljudi, ali rekao, ajde podelite vi njihovih pet plata pa da vidimo kako se snalazite, da probamo to. Onda su oni rekli, ajde, hoćemo to da probamo, podelit ćemo tih pet plata na nas koji smo ostali. I onda sam sutradan sam rekao, ali ima jedna mala začkoljica, morate da radite sat vremena kraće. I sve što, recimo, ne stignete da uradite u pet dana, radit ćemo u subotu, recimo. Znači, za dve godine nisu radili ni jednu subotu. Znači, sve su uspeli da se organizuju. Onda kako su krenuli smo da radimo još malo kraće, pa su se organizovali još bolje i tako dalje. Rezultat svega toga, da oni sad rade četiri dana, umjesto 19 ljudi imaju 11, i za ta četiri dana veći output naprave za neki 25-30%. Sad vidite koliko može da se cijela stvar optimizuje. Pritom, vi njih sada pitate koliko im taj slobodan petak znači, oni sad znaju da vam odgovore. Ali na početku oni nisu ni znali kako to izgleda. I iskreno, jako je teško poslodavcima da izguraju tu četvorodnevnu radnu nedelju, jer vi trebate da prodate nešto što ovaj čovjek ne zna šta je. Realno. Znači, evo, sad ja vas da pitam, kako vaš život izgleda kada imate četvorodnevnu radnu nedelju? Vi ne znate. E sad oni znaju. I sad je to, čitava priča je lakša. Vi ne možete da radite mimo zakona Republike Srbije. Ne mogu oni da rade više. Znači, zakon kaže, radite 8 sati, na to plaćate poreze, doprinose i tako dalje. Zakon kaže, morate da, naravno, sve državne praznike poštujete. Morate godišnji odmor da imate. Ako poslodavac želi da ti radiš manje, zakon kaže, nemam problem s tim. Ne može više. Tako da oni, recimo, rade 4 dana za 8 sati. I to je to. Gledate Euronews Centar, govorimo o eventualnom uvođenju četvorodnevne radne nedelje, iskustvima iz sveta i kod nas. I Ljiljan, evo, moram odmah vas da pitam. Čuli smo, Nebojša Matić kaže da je morao da poveća platu svojim zaposlenima zbog toga što imaju sada jedan dan slobodan više i onda se troši više para. Šta vi kažete na to? Da li je tako nešto i u vašem slučaju? Vaše kolege sada zaista imaju više vremena za trošenje para? Reklo bi se da imaju taj slobodan dan, je nama svima prijao, ljudi su odmah znali šta će raditi jedan slobodan dan nedeljno. Još uvek je prerano da izmerimo rezultate i vidimo da li ćemo moći da imamo veće plate. Zbog toga plate u našoj delatnosti veoma rastu iz godine u godinu i to je jedan od razloga. Delatnost je vrlo kompetitivna, ima malo stručnjaka koji se bave ovim poslom, a puno potražnje. Tako da je to pre svega razlog što plate neprestano rastu, tako da mislim da će u stvari biti teško izmeriti. Recimo, prošle godine su plate porasle prosečno 14% kod nas u firmi. Biće teško izmeriti da li je to zbog četvorodnevne radne nedelje ili zbog samog porasta plata. Međutim, ono što je potpuno jasno, u stvari to je bila naša ideja vodilja, je zadovoljni ljudi bolje rade. I zaista kada imaju jedan slobodan dan više, onda je tu i više kreativnih ideja, nekako i bolje organizacije. I taj motiv da se zadrži, kada osetite tu privilegiju, jer mi to tako doživljamo, to su rekli najmlađi članovi našeg tima, ovo je jedna privilegija koju smo mi zaslužili, ja zaista tako i mislim. Kada osetite tu privilegiju, zaista onda ćete se potruditi da je i zadržite. Nadam se da će rasti profit i efikasnost, još uvek je možda rano da o tome govorimo, mada ja jesam optimista, ima nekih veoma dobrih pokazatelja, ali evo za par meseci da pričamo ponovo. Jesu li vam se javljale kolege ili drugi ljudi iz drugih kompanija, drugi poslodavci da vas pitaju za savet i za model koji ste upotrebili? Da, kad ste to rekli, Nemanja, ja praktično, već kada smo objavili tu vest, ja sam dala neki intervju za Nedeljnik, neću da kažem da samo to radim, ali veoma mnogo pitanja ima. U stvari to pokazuje koliko su ljudi zainteresovani za temu. Javljali su se i kolege iz naše branše,
i iz drugih, dosta ljudi iz oblasti HR-a koje je to zanimalo, pravnika koje je zanimala pravna strana, nekih fakulteta iz regiona koje je zanimalo da li bismo učestvovali u istraživanjima i tako. Zaista je tema veoma, veoma aktuelna i čini mi se nekako da je puno oni koji stvari o tome razmišljali ne znaju dakle bi počeli. E sada, kada je i Ljiljana spomenula istraživanja, zapravo čini se da manjka istraživanja ove vrste kod nas u zemlji, pa možemo da kažemo i u regionu, ima ih na nekim drugim kontinentima i u zapadnoj Evropi. Ko bi to trebalo da uradi kod nas? Da li je recimo Unija poslodavaca zainteresovana za jedno ovakvo istraživanje? Pa svakako, mislim, ono što diktira život, to i Unija poslodavaca Srbije i zakonodavac mudar bi trebao da pokuša da pretvori u zakon. U svakom slučaju, gospođa je izjavila da zakoni ne smeju da budu suviše čvrsti i kruti, jer će, mislim, sprečiti razvoj. Poslodavci pažljivo osluškuju i mi kao Unija šta se dešava u svetu. Jer svedoci smo da, naročito u doba pandemije i posle, se pojavila ta fleksibilnost u radu. Nekako stidljivo je to bilo možda pre tog perioda, ali u doba pandemije promenili su se modeli rada i ovako u nekim industrijama se i može očekivati ta promena možda pre, jer vi niste više vezani toliko za samo mesto rada, za sedište firme, za kancelariju, za taj neki poslovni prostor i drugačije se organizuje vreme, jer činjenica je da taj standardni radni odnos, osmočasovno radno vreme, kako je regulisano kod nas, u zakonu o radu je već na neki način u svetu prevaziđen. I pre pandemije bio, sad se pokazalo da jeste. Gospođa je govorila o zadovoljstvu mladih ljudi. Svakako kad se bude radila ta analiza, treba anketirati sve, mislim i uzeti u obzir sve kategorije zaposlenih. Jer jedan model možda odgovara nekom mlađem čoveku, nekom starijem možda i ne. Treba uzeti u obzir sve interese, mislim, kroz dijalog, da se dođe do najboljeg rešenja. A je li uvijek rast zadovoljstva u korelaciji sa rastom produktivnosti? Znam neki ljudi koji su veoma zadovoljni svojim poslom upravo zbog toga što nisu dovoljno produktivni. Pa ja mislim da je ovakav model prevaziđen, to što kažete. Jer zaista, zadovoljan radnik sigurno da pokazuje rezultate i na poslu i ispunjenje u svom, na ličnom planu. Teško da može neko da bude zadovoljan ako, mislim, onako završava dan i sad radi neku rekapitulaciju i onda shvati da je taj dan propao. Svakako nije dobar radnik, ako ništa drugo. Kad smo spomenuli istraživanja u svetu, rezultati istraživanja, vi ste ih objavili na vašem portalu Health Economics Review, pokazuju da bi kraće radno vreme doprinelo većem zadovoljstvu životom kod Evropljana. I sad u istraživanju se kaže najnaklonjeniji kraćem radnom vremenu su ljudi sa srednjim primanjima, dok oni sa najvišim primanjima u manjoj meri preferiraju skraćivanje radnog vremena, dok ljudi sa najnižim primanjima nisu jasno određeni prema ovom pitanju. Kako vi to razumete? Reći vam kako razumem, odnosno istraživači su rekli zapravo svoju analizu toga. Vratio bi se prethodno na ovo pitanje. Istraživanje o kraćem radnom vremenu kod nas ne postoji. Bilo bi dobro da ga neko uradi. Da li su to neki... Evo, dali smo predlog Unije poslodavaca za početak. Da li su to možda i neki instituti ili, ne znam, fakulteti, univerziteti i tako dalje. Dakle, različite organizacije bi mogle da urade tako istraživanje. Istraživanja koja postoje, nažalost, pokazuju nešto sasvim drugo, pokazuju da radnici i radnice u Srbiji provode najviše vremena na poslu u Evropi, dakle, i to samo na glavnom poslu, a znamo, nažalost, da zbog niskih zarada mnogi ljudi rade i dodatne poslove. I to je u direktnoj vezi sa, što govori ovo istraživanje koje ste pomenuli, o kojem je pisao i portal Mašina, dakle, to je u direktnoj vezi sa nezadovoljstvom zapravo u životu. Dakle, prosto mnogo vremena provedenog na poslu dovodi do toga da ljudi budu generalno nezadovoljni svojim životom, ne osjećaju se ispunjeno, dakle, nemaju vremena za prosto bilo šta što žele da rade na ličnom planu, da nije vezano za posao, dakle, nemaju vremena za svoje porodice, za svoje prijatelje, za bilo kakvu rekreaciju, kulturno dešavanje, za bilo šta drugo. Dakle, i osjećaju se nezadovoljno. Zašto su u ovom istraživanju, dakle, to istraživanje rađeno na nivou Evrope,
ljudi koji imaju srednja primanja, dakle, oni osjećaju da bi im više slobodnog vremena, odnosno kraće radno vreme, omogućilo da se ostvare u nekim drugim poljima, dakle, da imaju više vremena za neku vrstu kulturne potrošnje, posećivanje različitih događaja, za sport, za rekreaciju, za bilo šta, dakle, što ih čini zadovoljnijim. Dakle, oni zahtevaju, dakle, kraće radno vreme u najvećoj meri. Oni sa najvišim primanjima, dakle, oni su, kako da kažem, u suštini ih ne interesuje toliko, zato što kada se govori o ljudima sa najvišim primanjima, to često nisu ljudi koji zapravo žive od svog rada. Dakle, to se govori o ljudima koji, ne znam, žive od, ne znam, nekih renti, nasledstva, čega god, dakle, ali ne ljudi koji nužno rade 8 sati dnevno da bi zaradili taj novac. I ljudi sa naj... Mogu biti top menadžeri eventualno, a onda im je na neki način posao više od posla. Da, ali njima, dakle, nije to toliko važno, s obzirom da u najvećem broju slučajeva ti ljudi ni ne provode 8 sati dnevno na poslu. Ljudi sa najnižim primanjima su indiferentni zato što je kod njih najjasnija relacija između toga da moraju puno da rade, dakle puno vremena moraju da provede na poslu da bi ostvarili određen dohodak koji im omogućava kakav takav, mislim, najčešće preživljavanje, nažalost. Dakle, i oni ne vide jasnu perspektivu u tome da ukoliko im se skrati radno vreme, da će oni moći dovoljno da zarade za preživljavanje sebe i svojih porodica i tako dalje. Dakle, ono samo što je bitno, dakle, kod svih ovih modela, kada mi pričamo o skraćivanju radne nedelje, dakle, to je jako bitno naglasiti, da se govori o tome da se skrati radno vreme, da se zadrže iste zarade, kakve su, jeli, po, recimo, proklamovanih 40 sati nedeljno, i da se da radnici prihvataju da zadrže istu produktivnost. Dakle, to je jako važno, da se plate se ne smanjuju, dakle, ako se zagovara skraćivanje radnog vremena, to ne znači da se smanjuju i plate, nego se zadržavaju iste plate. Ali to, dakle, mora da bude jedan dogovor i razumevanje između poslodavca i poslodavaca i radnika, zapravo, da i radnici u tom manjem radnom vremenu ispune sve ono što je bilo ranije potrebno ispuniti za 5 radnih dana. Pa evo da pitam vas, Ljiljana, jeste imali takav dogovor sa zaposlenima? Dakle, je li njima bilo jasno predočeno pre nego što ste krenuli na 4 radna dana da će isti posao morati da završe tako što će raditi jedan dan manje? Da, naravno. Naša situacija je pomalo specifična. Tim je od 20-ak ljudi, kao što sam rekla, i mi smo veoma daleko od, da kažem, tradicionalnog shvatanja posla i radnog vremena. Mi nikada zaista za ovih 20 godina nismo insistirali na radnom vremenu da se dolazi i odlazi u tačno određeno vreme, sve vreme smo insistirali na kvalitetu. Dakle, mi od ljudi očekujemo da rade najbolje što mogu, da napreduju i da uče, jer je to neophodno za naš posao, da daju, dakle, najbolje od sebe, a mi kao poslodavci se takođe trudimo da damo najbolje od sebe, i uvođenje četvorodnevne radne nedelje je deo tog modela. Mi smo jasno kolegama stavili do znanja šta se od nas svih očekuje, dakle, od najmlađeg zaposlenog, odnosno od onog koji je došao juče na poziciju nekog asistenta do mene, od svih nas očekuje da budemo efikasniji, da naši klijenti ne osete da mi radimo kraće, znači da zadržimo kvalitet, naravno da zadržimo jednake plate, i to je nekako, mi smo imali konsenzus koji je nastao u roku od jednog sata kada smo obelodanili da želimo da krenemo u testiranje ovog procesa. Ja bih samo htjela da odgovorim na nešto što je Svetlana rekla i sa čim se potpuno slažem. U ovoj oblasti naravno da ne može da bude nikakvih generalizacija i naravno da jedan model ne može da odgovara svima. Mi smo, recimo, na početku kada smo počeli da razgovaramo sa zaposlenim o tome kako će model izgledati, kako ćemo raditi, kako će se praviti raspored, šta se očekuje i tako dalje, odmah rekli ok, tu smo da odgovorimo na sva vaša pitanja, i odmah smo dobili 15-20 pitanja. Jedno od prvih je bilo, jel mogu ja da radim 5 dana? Znači, odmah se pokazao, i to je bio jedan od naših starijih kolega, mislim, kad kažem starijih, mislim uslovno, jer je tim veoma mlad, koji je rekao, ja nisam siguran da bih želao da radim 4 dana, ja, mislim, želim možda da ostanem sa 5. Mi smo rekli, naravno da može. To je ta fleksibilnost koja je neophodna za ovakvu vrstu projekata, i to je pokazala i mikroelektronika. Hajde da probamo. Dakle, i odmah da kažem, i taj kolega koji je pitao da li mogu da radim 5 dana je nastavio da radi 4 kao i svi ostali, znači, ali žele da imaju tu mogućnost da sebi tako ostave taj prostor ukoliko nešto nisu stigli i tako dalje. To je jedna vrsta fleksibilnosti. Druga vrsta fleksibilnosti je
imam slobodan dan, ali nagužvalo se nešto, mogu da zamenim taj dan za neki drugi. I to je takođe moguće. Znači, kad imate, mislim, šta su uslovi, to je možda pitanje na koje sam najviše nailazila ovih poslednjih desetak dana, šta je potrebno da biste ovakav neki projekat krenuli, to je pre svega visok stepen lične odgovornosti svakog člana tima i timske odgovornosti, to je broj jedan, i takođe visok stepen poverenja koji poslodavac ima u svoje zaposlene i oni u njega. Dakle, kao što sam ja znala da je moj tim spreman za ovu vrstu promene, tako su i oni znali da mi kao poslodavci nikad ne bismo predložili nešto što bi bilo koga od tih 20 i nešto ljudi ili celu agenciju dovelo u neku nepriliku ili lošu situaciju. Dakle, poverenje je ključ. Da, e sad mi ovde pričamo zapravo o različitim vrstama poslodavaca i pričamo o nekim industrijama, spomenuli ste kreativne industrije recimo PR, marketinške agencije, gde inače postoji nekakvi moderni modeli rada i fleksibilno radno vreme i rad od kuće i ranije i tako dalje i tako dalje. I sada se čini kroz ovu priču da će zapravo oni kojima je već dobro biti još bolje, a da onima kojima je loše biti podjednako loše. U smislu da u fabrikama nekim u kojima ljudi rade po 8 sati, da tu neće biti nekih većih promjena. Dakle, da se ove promjene događaju samo u kompanijama koje već imaju dobru komunikaciju između radnika i poslodavaca, u kojima već postoje neki fleksibilni, moderni načini poslovanja. Pa, iz dosadašnjih razgovora, ali naše iskustvo govori da zaista samo dijalog može da pomogne tim nekim dobrim odnosima na poslu, a samim tim da utiče i na produktivnost. I gospođa zaista lep primer jedne liderke. Ona je prevazišla svoju ulogu menadžerke, postala je zaista lider i ima poverenje u svoj tim, poverenje je uzvraćeno. I to je dobar način. Mi smo za vreme, mislim, posle pandemije radili jedno istraživanje o uticaju pandemije na poslovanje preduzeća i veliki broj preduzeća koji je zaista rekao da su našli uspešan model su rekli da su do tog modela došli konsultujući sa zaposlenima. To je taj neki menadžment odole. Jer zaposleni najbolje može da ukaže na neke propuste, da neka inovativna rešenja, jer on poznaje u okviru tog nekog svog mikroposla način rada i kako može da poboljša. I sigurno, ako poboljša svoj rad, bit će zadovoljnija, bit će i bolji rezultati rada. Mislim, govorimo o tim nekim velikim sistemima, tu je teško možda uvesti promene, ali ako bi zaista, mislim, na neki način prevazišli sve ove višestruke krize u kojima se nalazimo, ako bi privredi nedostaje likvidnost za kupovinu novih mašina, mislim, ubrzano se menja tehnologija, trebalo bi zaista idemo putem automatizacije, ukoliko budu dostupne te mašine, sigurno da će se olakšati ti neki proizvodni procesi i bit će, mislim, ono, sigurno mogućnost za te neke uvođenje raznoraznih fleksibilnih modela. Jer gospođa je govorila o jednom modelu isto i drugi sagovornici. Ali postoji više modela i ti modeli treba da se prilagode delatnosti kompanije, klijentima, tržištu. Mislim, niste vi usamljeno ostrvo, poslujete u nekom sistemu i morate pažljivo osluškivati šta bi rekli neki vaši klijenti, šta bi rekli dobavljači, kako možete da organizujete, mislim, svoj opstanak u tom nekom sistemu. Da li je bilo šta potrebno menjati u propisima, u zakonima? U Skupštini je zakon o bezbednosti i zdravlju na radu u toku je zapravo u proceduri, međutim nema nikakvih izmena koje se tiču, recimo, na rad od kuće, rad na daljinu i tako dalje. Dakle, da li su naši dovoljno zakoni otvoreni, fleksibilni, da mogu sve ove nove promene da se primene bez da se one prethodno unose kao izmene u zakon? Mislim, naši zakonodavci pokušavaju da prate ono šta su promene i šta su trendovi u svetu. Nažalost, to se često dešava na štetu radnika. Dakle, glas radnika nije najčešće, kada se govori o novim zakonima, nije uzet u obzir. Iako sindikati delimično učestvuju u svemu tome i pokušavaju da utiču, nažalost,
nemaju očigledno dovoljno moći da zaista te izmene idu u korist radnika i radnica. Ja bih samo pomenuo zakon o radu kao krovni zakon, dakle, on sam je problem. Dakle, i on mora da se menja, to, nažalost, na to se čeka već godinama, a sva je prilika da ono što će biti predložene promene ponovo neće ići u korist radnika i sada to bi bila prilika, dakle, zakon o radu bi bila prilika da se kraće radno vreme na neki način, jeli, uvede u taj zakon. Sadašnje rešenje koje jeste u zakonu tiče se radnog vremena, dakle, ono omogućava trenutno poslodavcima da se, kako da kažem, da se snađu na različite načine kako da zapravo skrate radno vreme, ali sam zakon ne prepoznaje, jeli, četvorodnevnu radnu nedelju, na primjer, kao neku vrstu pravila. Odnosno, zakon kaže da je 40 sati nedeljno, jeli, neka vrsta pravila. Tako da, to je potrebno menjati. Moguće je, naravno, menjati. Potreban je pritisak koji bi pre svega dolazio od strane sindikata, a to bi delimično rešilo i ovo što ste postavili kao pitanje i problem koji svakako postoji. Dakle, činjenica da će se u onim granama ili u onim preduzećima gde inače ne postoji ili je mnogo manji problem kada su u pitanju radna prava, dakle da će se dolaziti preko dijaloga ili neko drugačije će se dolaziti do ovih modela i iskraćivaće se radno vreme, pitanje šta će se dešavati, dakle, u fabrikama koje pominjete, svim tim velikim kompanijama gde znamo da su radni uslovi... Tamo gde manjka dijaloga, recimo. Gde znamo da su radni uslovi jako loši, dakle, potrebno je organizovanje radnika, potrebni su sindikati i potreban je pritisak. Ja bih samo pozitio da istorija pokazuje da ni osmočasovno radno vreme, dakle, kako da kažem, nije palo sa neba radnicima. Radnici su se sa svojim sindikatima i drugim organizacijama dugo borili da bi došli do 8 sati dnevno, tako da... Podsjetit ćemo se toga uskoro, 1. maj nam se bliži. Tako. Završavamo polako emisiju. Još jedno pitanje za kraj koje bih volio da bi odgovorite sve troje. Dakle, ono što se često spominje sada kao generacija Z koja dolazi, koja će promeniti način na koji se radi, zato što imaju nekakve drugačije zahteve, dakle, mladi koji sada imaju 20 godina i prvi put nalaze posao, imaju, kažu svi, nešto drugačiji pristup poslu, žele više slobodnog vremena, odnosno bolji balans između rada i slobodnog vremena, ne žele da priznaju autoritete, žele sami sebe da zapošljavaju. Evo, pitaću vas i za vaše iskustvo sa generacijom Z, dakle, mladima koji danas nalaze poslove i koliko će taj njihov pristup radu i, možemo kažemo, radnoj etici zapravo uticati na promene u budućnosti. Evo, to je pitanje za sve troje. Evo, možemo, Ljiljana, sa vama da krenemo. Spomenuli ste više puta da imate mlad tim i više mladih ljudi. Pa sad, da li vam 20-godišnjaci pomažu ili odmažu u organizaciji posla? 20-godišnjaci, takozvani zoomeri, jako pomažu. Ja sad pokušam na brzaka da ispravim, mislim, bar trećina našeg tima pripada toj generaciji, možda čak i do polovine. Naše iskustvo sa tom generacijom je odlično, zato što kod nas dolaze visoko motivisani ljudi, oni baš žele da se bave tom oblašću, baš žele da dođu kod nas, tako da je to, da kažem, donekle specifična situacija, ali imam možda i malo širi uvid jer predajem na Fakultetu za medije i komunikacije, tako da tu prolaze generacije mladih i to je zaista, nema generalizacije, evo i vi ste, Svetlana, lepo rekli, i Marko, s jedne strane mi pričamo o nečemu što su, da kažem, standardi koje bi svako poželeo, s druge strane u istoj zemlji imamo ljude koji rade po 10 sati dnevno i nose pelene na svom radnom mestu zato što se ne poštuju osnovna prava i to je nešto što ne smemo da zaboravimo. Kad je reč o ovoj mladoj generaciji, oni su upravo pokretači tih promena. Neću da kažem da je ova ideja kod nas je došla konkretno od menadžmenta, a ne od njih, ali su oni ti koji su je pregrlili, odmah su imali ideje, odmah su se prijavljivali dobrovoljci koji žele da pomognu u realizaciji i tako dalje. Tako da sa tom generacijom treba umeti, treba ih motivisati, treba ih inspirisati i naravno da treba poštovati sve ono što su, da kažem, maksimalni standardi u nekoj industriji i, da kažem, ono što zakon propisuje, to je za mene nekako van nečega o čemu treba diskutovati. Mm-hmm. Tako da, ne samo što na mladima svijet ostaje, pa moramo da vodimo račun o njihovim potrebama i željama, već te generacije nisu tako, da kažem,
nekih skromnih boja kako žele da ih predstave, da su oni vode računa samo o svom interesu, da nema autoriteta i tako, to baš nije tačno. Zaista, ako im priđete na pravi način, oni su kreativni, sjajni, otvoreni, timski igrači, mislim, ja imam najbolji. Samo treba da progovorite istim jezikom. Svetlana, yes. Šta vi kažete? Pa, ja kažem da je gospođa u pravu, ali ipak, mislim, dolaze mlade generacije, sigurno i na njima svet ostaje. Prilikom ovakvih rešenja treba konsultovati sve zainteresovane strane. Znači, gospođa je spomenula i nekog starijeg radnika koji je želeo da radi na onaj tradicionalni način, jer to njega ispunjava, zadovoljava neke njegove kriterijume. U svakom slučaju, ako je kraće radno vreme, verovatno će ostati više vremena i za usavršavanje. Jeli vi ste primetili da ta neka, mislim, srednja klasa, odnosno manje zaposleni radnici su motivisani da rade kraće? Možda iz tog razloga da bi uložili to vreme u neko svoje doškolovavanje da bi dostigli neki svoj željeni nivo koji smatraju u životu da su, mislim, ono, da treba jednog dana, da su zaslužili i da treba da ostvare. Treba dijalog, treba uzeti u obzir sve interese, činjenice da se u svetu menja sve velikom brzinom, počevši od tehnologije do načina razmišljanja, menjaju se potrebe, menjaju se želje, menja se ta neka vizija kuda ide svet. Mislim, svet, ljudi ako su razočarani, od njih ne možete očekivati neka dobra rešenja. Znači, i produktivnost. Moraju da budu, da. I produktivnost, da. Sasvim suprotno ovom trendu skraćivanja radnog vremena koji se pojavljuje u različitim zemljama, Južna Koreja je nedavno, pre nekoliko nedelja, vlada u Južnoj Koreji je pokušala da produži radno vreme. Inače, Južna Koreja je poznata se i po izuzetno dugačkom radnom vremenu i radnici koji zaista izgaraju na tim poslovima. Vlada je odustala i povukla je taj predlog nakon izuzetno oštrog i organizovanog protesta srednjoškolaca. Dakle, srednjoškolaci su prepoznali ono što je opasnost, šta ih čeka kada budu stupili na tržište rada. Tako da ja verujem da mladi zaista svugde prepoznaju ono šta je najbolje za njih i za generalnu budućnost društva. Slažem se da se u ovim promenama moraju konsultovati, dakle, sve društvene grupe, ali bih verovao zapravo sudu mladih koji prepoznaju ove šta je dobro. Da, njihove odluke mogu da pomognu i nama nešto starijima. Hvala mnogo što ste bili večeras naši gosti. Diljana, hvala i vama što ste se uključili u našu emisiju i podelili svoje iskustva sa našim gledalcima. Ljiljana Boljanović, direktorka agencije Olaf and McAteer, uključila se u program iz Herceg Novog. U studiju su bili Marko Miletić, urednik portala Mašina, i Svetlana Budimčević iz Unije poslodavaca Srbije. Gledali ste Euronews Centar i sutra je radni dan i gledajte Euronews. Hvala vam na pažnji i laku noć.